krenemo. Ja sam Stole iz benda Deadly Mosh, to jest pevač benda Deadly Mosh, a ovo je Aleksandar Milutinović. Pa ti sad kažeš šta si je. E, svira bas gitaru. A danas ćemo da odgovaramo na pitanja koje nam je poslala ekipa Minor Recordingsa povodom objavljivanja Halloween Party kompilacije na kojoj se našla i naša pesma Altar of Pain. Danas, kada je kod većine podžanrova metala gotovo sve isprobano, novim izvođačima ne preostaje ništa drugo nego da kombinuju razne utice, ne bi li došli do nečeg originalnog što se neće izgubiti u moru sličnih. Da li postoje izvođači koji su uticali na vas i vašu muziku? Pa ne bih rekao da su to samo izvođači, tu je bilo i gomila alkohola i drugih zanimljivih tečnosti. Međutim, eto, ako ćemo baš da se vežemo za žarove, to bi verovatno bio thrash metal iz 80-ih godina. Ali nikada nismo bili klasičan thrash metal band, uvek je tu bilo i heavy metala, često i uticaja death metala, pogotovo s kraja 80-ih, početka 90-ih, kao i mnogih drugih žanrova, ali ne bih mogao da navedem ni jedan band koji je uticao na nas iz razloga što nikad nismo hteli da budemo srpski kreator, srpski Slayer ili šta ja znam, hteli smo da budemo Deadly Mosh od samog početka. Kako biste opisali vašu muziku ljudima koji nisu imali prilike da je čuju? Pa, Deadly Mosh postoji 2008. godine i ja sam trenutno jedini član benda koji je tu od samog početka, tako da bi možda bilo najbolje da Copa da odgovor na to pitanje, pošto je on 2010. godine ušao u band. Pa kako si ti vidio band tad kada si ušao? Pa, Deadly Mosh u samom startu je zvučao kao jedan klasični speed metal band, znači brza svirka, da kažemo speed metal, pod uticajem heavy metala, brza svirka sa onako slušljivim rifovima i visokim pevanjima, ali kao što reče Stola malo pre, nikad se nije bazirala svirka na nekim ograničavanjima, znači na sledećem, već na drugom EP-u se zvuk Deadly Mosha ide u neku širinu, znači tu se baš pokazuje ti uticaji trasha, deta, crossovera, heavy metala, tako da bi mogli da kažemo da je zvuk Deadly Mosha u suštini sloboda. Zvuk Deadly Mosha je onako šaren sa nekom, da kažemo, speed trash bazom, ali bez ikakvog ograničavanja. Znači, muzika koja je dolazila od nekoliko različitih ljudi i na kraju se spajala u nešto što se zove Deadly Mosh. U kom smeru planirate da nastavite da pravite muziku? Pa jedina koncepcija koju Deadly Mosh ima jeste odsustvo koncepcije. Znači, nikada nismo obraćali pažnju na to da li ćemo ostati striktno u okviru thrash metala kao žanra ili ćemo otići malo dalje, tako da i u budućnosti ćemo se truditi da ne obraćamo pažnju na to šta publika želi i šta ja znam, već isključivo ćemo da radimo ono što mi budemo hteli, a to zavisi od trenutne inspiracije. Tako da ne mogu sada ti dam odgovor tačan na to pitanje, vidit ćemo kada bude bio objavljen novi album, na što će to da reći. Možemo li uskoro da očekujemo neki novi materijal? Kakvi su vam muzički planovi po tom pitanju? Pa, Deadly Mosh imao jedan period stagnacije, znači svi smo onako malo zaglavili u tim nekim ličnim obavezama, ali Deadly Mosh nikad nije prestao da zvanično postoji. Za to vreme smo onako imali malo veću studijsku aktivnost, pravili nove pesme, pripremali za snimanje. U suštini, trebao bi da izađe novi album, ali ne znamo tačno vreme njegovog objavljivanja. Nešto najbliže što bi moglo da se desi, to je snimanje jedne nove pesme koja će biti krajem ove godine, eventualno početkom sledeće. Tako da eto, to je nešto što najskorije možda se očekuje od nas. Jedna nova pesma, a za dalje nadamo se što skorije i treći album. Pa da, već smo i počeli sa snimanjem te pesme. Ja mogu sad da kažem da se ona zove Intense Beach i da je, neki su rekli, ljudi koji su imali prilike da čuju demo snimke, da podseća na stari Deadly Mosh sa prvog albuma.
Ali u pitanju je jedna klasična speed metal pesma koja je uvod u, u album koji ćemo, ovaj, koji ćemo završiti i objaviti, nadam se, u toku iduće godine, ali ne znam tačno kada. Kakva je bila vaša reakcija kada smo vas pozvali da učestvujete na kompilaciji? Pa ne propustimo ni jednu priliku da reklamiramo naš bend, pošto je danas bilo kakva reklama, da li dobra ili loša, ovaj, generalno je potrebno da, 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 se, da se bend reklamira. U ovom slučaju imali smo sreću da je to i takako dobra reklama za bend, pošto s jedne strane reklamiramo pesmu koja je izašla u okviru našeg poslednjeg studijskog albuma United by Pain, a s druge strane ta kompilacija izlazi baš u pravom trenutku kada mi pripremamo novi materijal, tako da će taj neki, nadam se da će i to baciti fokus na nas, bar što se domaće scene tiče, jer kao što smo već rekli, očekujemo ovaj, objavljivanje tog novog singla najkasnije do kraja godine. Nakon pojavljivanja na Halloweenu, vaši životi će se promeniti. Šta će vam u životu doneti slava? Šta mislite da će vam doneti učešće na ovoj kompilaciji? Pa evo, na Copu je ta slava najviše uticala, ovaj. Ajde, Copu, kaži, šta ti je ta slava uradila? Ja sam rešio da otvorim kupleraj kad zaradimo te pare. To je dobro, ja ću da budem ono DJ majster. To. I, što kaže, jeftine kurve, jeftine cuga, rock and roll. Tačno tako, ovaj. To je ovaj, misli, što se te slave tiče, ovaj, okej. Nikad nismo razmišljali u tom pravcu da ćemo da budemo poznati kao što i nismo ovaj, poznati ovaj, nekoj široj javnosti, ne računajući tu, tu ovaj, metal populaciju, metal publiku koja prati isključivo heavy metal. I stvarno ne bih znao što da kažem na, na tu temu ovaj, slave, jer još uvek nisam imao priliku da budem slavan. A to mi nikad pretjerano nije bilo ni bitno, a mislim da to isto važi i za Aleksandra i za ostatak benda. Nama je bitno da sviramo to što volimo i to je to, znači ništa više od toga. Šta biste vi rekli o pesmi u kojoj se predstavljate na kompilaciji? Šta bi slušalac trebalo da zna pre nego što čuje vašu pesmu? Da li ti znaš koja je pesma na kompilaciji? A da sam to rekao ako si me pažljivo pratio. Pa to je stvar koja se zove Out of Pain. Out of Pain je baš jedna stvar koja pokazuje te utice bendova na band Dead and Moš. To je stvar jedna pesma koja je, bar ja tako mislim, pod uticajem Venoma napravljena. To je jedna prava, ona zla heavy metal pesma. I horror film u 80. Da. To je prava jedna zla heavy metal pesma koja je metal onako kako treba da bude. Zao, beskompromisan, u suštini. Ono što su Venom, Slayer i ostala ekipa radili 80-ih godina, onako pesma koja prkosi svemu što je normalno. Pa da, složio bih se sa tim, da. U principu neki bi rekli da je to, ovaj, imao sam priliku da, da se nađem s ljudima koji su mi rekli da je to propagiranje satanizma, međutim, ovaj, kao što je već Sopa rekao, to je ovaj, jedna klasična horror pesma iz 80-ih. Ovaj, a ja mislim da ni jedna prava metal pesma, bar kad je thrash metal u pitanju, ne može da bude dobra, a da nema te mračne, mračne lirike i te mračne pozadine u njoj. Znači, ako mene pitaš što je nastavak na Evil in the Night. Pa da, u principu da, moglo bi se reći, da. Altar of Pain je onako za, za, za sve zlikovce koji vole horror filmove 80-ih godina. Da li ste upoznati sa izdavaštvom Minor Recordsa? Postoji li neki bend koji vam se posebno dopada? Pa ima ih dosta. Ovaj. Minor je do sad objavio, ja mislim, oko stotinak izdanja. Meni su lično favoriti Midnight Rain, Putrid Blood, Super Hammer, Burning Circle. Danas sam baš pisao 20 top izdanja koje je objavio Minor. Sad ne mogu tačno da se setim šta sam sve napisao jer ih ima dosta. Da, eto recimo Concrete Sun, u svakom slučaju šarena ponuda Minor Records. A tebi šta se nešto? Ja bi se složio sa Stoletom, ima tu dosta dobrih bendova, različitih bendova što je najbitnije, ali eto, ko, u suštini ko što reče Stole, moji lični favoriti su Putrid Blood, Super Hammer, Concrete Sun.
To je to, Pink. Tu je Warhead, pa mislim, sad malo nezahvalno pitanje, jer ćemo neke bandove koje nam se sviđaju da, da preskočimo, ali eto, ajde, neka to bude to. Da li planirate da ponovo sarađujete sa Minor Records u budućnosti? Pa, nijedna vrata do sad nismo dupleto zatvorili, nadam se. Ovaj, mi smo već izdavali za Minor Recordings i to naš prvi album i EP koji je bio prethodnik albuma United by Pain. Ja ne mogu da kažem da sigurno hoćemo, ali ne mogu da kažem ni da sigurno nećemo. Tako da, ovaj, ne znam ti šta misliš na tu temu, pošto nismo razgovarali o pitanju izdavanja. Što se tiče izdavanja sledećeg albuma, nemam predstavu za koga će izaći. Ali ja, ne znam šta ti misliš. Za svaki dogovor i svaki razgovor smo u principu raspoloženi, tako da vidjet ću. Zavisi od para i količine alkohola koje nam budu ponuđene. I za kraj, da li imate nešto da poručite publici koja vas prati? Imamo poručenu publici da je dečko koji nas je intervjuisao veliki antitalent po pitanju intervjuisanja. A ovaj, nadamo se da ćete nas pratiti i dalje. Jer kao što rekao, smo spremamo novi album i to bi bilo to od mene za večeras. Ostatak večeri ću posvetiti alkoholu. Samo dve reči, stay heavy, pozdrav. Pa te vas javim.